Poštovane porodice žrtava, dragi prijatelji, poštovani mediji, pa evo, kao što si ima rekao, nisam prvi put ovde i svaki put je teško reći nešto novo i, nažalost, novosti nema za sve žrtve, nema novosti o tome ko je kriv. Ovo je samo jedan u nizu događaja koji se desio našem narodu na Kosovu i Metohiji. Nažalost, verovatno neće biti ni poslednji. Na nama je i kao državi da radimo na tome da svi oni koji su odgovarali i koji su učinili odgovaraju za svoje zločine i to jeste nešto što treba da bude zadatak svima nama. Ovo udruženje i drugo udruženje koje se bore za istinu jesu na pravom putu i oni u stvari čine pravu stvar za našu državu. Ne dozvoljavaju da neke stvari zastarevaju, iako bi to, kao što svima kažu u našoj državi, nažalost neki volili da se zaboravi. Ali mi nećemo to da dozvolimo i tražit ćemo uvek da izađe na videlo istina o svemu onome što se dešavalo na Kosovu i Metohiji pre 99. godine. Ovaj događaj koji se desio tada, mislim da je bio samo uvod u sve ono što se dešava 99. godine i što se dešava i dan danas na Kosovu i Metohiji. Jeste uvod u zločine koje je upravo uradio OVK i UČK i sve ono što oni su tada i govorili da će da učine srpskom narodu, plašeći ga i želeći upravo da oni odu odande. Teško postoji uporište i, nažalost, postoje neki ovde u državi Srbiji koji pričaju o tome da i volili bi da su krivci Srbi, da prebace tu krivicu na nas. Nije to prvi put u istoriji da Srbina prebacuju neku krivicu, ali ja verujem da takve stvari će u buduće nestati i da upravo istina koju verujem da će izaći, a istina je uvek samo jedna, ona će upravo pokazati da je i ovo što Sima kaže i ovo što mi govorimo da smo mi u pravu i da taj zločin koji se desio tada u kafiću Panda jeste bio zločin nad nedužnom decom, nedužnim mladićima i da su ga upravo učinili oni albanski separatisti koji su želeli upravo ovo što se dešava i danas.